To je jedan period ovaj, tih koliko godina ovaj, gde je učestvalo više radionica. Znači imamo jedan period gde je jedno 3-4, to je neka druga generacija samokovskih majstora radila i, ovaj, i otprilike za to vreme, kako da kažem, se smenjivalo sigurno jedno par ikonopisačkih i radionica i škola. Ja sam bar uspeo sam da nađem taj podatak negde, ovaj, čak su radili neki monasi koji su ovaj, bili na Hilandaru, recimo, i učili ovaj, u hilandarskim ovaj, njihovim tamo ovaj, školama ovaj, ikonopisa, oni su recimo radili prvu zonu. Ovaj, tako da, dok je recimo druga i treća zona rad samokovskih majstora. Tako da, ovaj,